Navika praćenja muzike u živom izvođenju stiče se i razvija u najranijoj mladosti, a kasnije postaje važan segment u formiranju ličnosti. Sa ciljem da se kod dece razvije kultura slušanja i posećivanja koncerata, bez obzira na muzičko obrazovanje i približi svet klasične muzike, grupa građana Tata Mate iz Stare Pazove je celodnevni program zabave za najmlađe na trgu u Staroj Pazovi, kroz školice, sporta, engleskog jezika i šivenja, zaokružila koncertom klasične muzike. U Srbiji joj nedostaje podrške, ali postoji mnogo talentovanih ljudi koji žele da sviraju, koji se trude, i prosto treba im dati podršku. Dobro izvedena muzika uvek nailazi na podršku, i odnosno na prihvatanje kod publike, bilo mlađe, bilo starije. Igor Vasiljević, violinista iz Kruševca, i Željko Ivović, violončelista iz Stare Pazove, upoznali su decu sa instrumentima i delima pisanim za violinu i violončelo, koja se retko izvode. Ovaj sastav nije tipičan i literatura za njega nije dovoljno istražena. Ono što ćemo mi večeras predstaviti su zaista biseri muzičke literature od Mozarta i Alessandra Rolle, i još neka iznenađenja smo spremili, ali to je nešto što se zaista, zaista retko čuje. Dok mi nismo počeli da istražujemo literaturu koju bismo mogli da sviramo, nas dvojica, mi smo otprilike mogli da nabrojimo na prste jedne ruke sve što nam je poznato. Ali literatura je zapravo jako lepa i ima je puno. Sastav jeste malo tipičan jer je veliki raspon između instrumenata, ali dobri kompozitori su uspeli da se snađu sa tim i apsolutno ništa ne nedostaje. Deca su mogla da nauče i kako se sluša koncert klasične muzike. Kada se aplaudira, šta se sluša i tako dalje, dela koje su sačinjene od više stavova, prosto aplaudira se na kraju dela, a ne između stavova, i to eto da pokušamo da im približimo, mada oni su mali i mogu da aplaudiraju kad god žele. Muzika se najčešće vezuje za uživanje i zadovoljstvo. Međutim, njena edukativna uloga je veoma značajna s obzirom da podsticajno deluje na sveukupan razvoj deteta. Muzika pomaže deci da se razviju, da shvate svet koji ih okružuje, ali i da iskažu svoja lična iskustva.